i za devet gora i mora, ne sa gore Maslinske, ne sa predikaonice, ne sa Anvona, nego iz duboke ilegale i tajnosti, mucam ono što sam u svom životu preživo i iskusio sa svojim gospodom. I to svedočim svojim životom. Ne bih sedeo pred vama ovde, da mi njega nije. U najtežim trenucima, kad su me svi ostavili, svi, kad te svi ostave, ima takvi trenutak. I ti se nađeš kao brodolomnik, čiji je brod potonuo, a ti se se uhvatio za jednu dasku. Sam, na bezobalnom okeanu. Koliko puta mi se to u životu događalo, a onda iskrsne moj gospod, moj spasitelj. Jedini koji nikad ne ostavlja. E, moji Srbi, tražimo prijatelje na istoku, na zapadu, na severu, na jugu, saveznike, Balkanski savez, Evropsku uniju, savez sa Rusijom i Belorusijom. Samo jedan savez ne tražimo. Savez sa jedinim onim koji nas nikad nije izneverio, sve ove pomenute koje sam pomenuo sam izneverili, zabijele nam nož u srce i u leđa. I mi u njima tražimo saveznike i spasioce. Proklet čovek koji se uzdao čoveka. Jedini ko nas nikad nije izdao je naš spasitelj i gospod naš, Isus Hristos. I nikada nas izdati neće. Evo stojim pred vratima i kuca. I kaže, dokle bude vikanja na zemlji, bit će odziva na nebu.